Iz Lige socijaldemokrata Vojvodine kažu da će podržati rebalans budžeta kako bi se spasila vodoprivredna preduzeća koja su uložila napore u proteklih mesec dana u odbranu od poplava. Obzirom da niko ne može da nam garantuje da slična situacija ne može da se ponovi za mesec, dva ili tri dana, neophodno je se brzo interveniše kako bi ta preduzeća stala na noge i kako bi mogla se pripreme za tako neku situaciju. Zato ja ovo i ne smatram klasičnim rebalansom budžeta, nego smatram intervencijom koja treba da pomogne tim preduzećima da funkcionišu normalno i naravno da ćemo to podržati jer je ovo stvar koja je od vitalnog značaja za autonomnu pokrajinu Vojvodinu. Iz Srpske napredne stranke kažu da ova partija neće učestvovati u glasanju za donošenje rebalansa budžeta jer imaju puno zamerki na ovakav rebalans. Nismo za to da se rebalans stavlja na sto dva dana pred Skupštinu, nismo za to da dolazi bez troškovnika, da vidimo gde su ta sredstva utrošena, nismo za to da Skupština Vojvodine nije ni imala ni jedan sastanak, ni jednu skupštinu i raspravu o poplavama i o načinu na koji treba da se pomogne ugroženim ljudima u poplavama. Demokratska stranka Srbije neće se izjašnjavati o predloženom rebalansu. Potpuno smo svesni toga da je potrebno pomoći firmama koje su, dakle, Vodama Vojvodine i svim preduzećima koje su učestvovali u odbrani od poplava, ali način na koji je to došlo na dnevni red, dakle, mailom je materijal poslat svega dan i po pre današnje sednice, faktički 16. u 16.40 je stigao materijal, što je zaista onako jedan nipodaštavajući način rada za samu Skupštinu i očigledno je da ovo današnja sednica i današnje glasanje treba da ima političku poruku. Politička poruka koja danas treba da se pošalje, to je da sadašnja koalicija i dalje ima većinu. Prosto i na prošloj sednici Demokratska stranka Srbije je jasno izrazila stav da više neće ni na koji način učestvovati u međusobnim prepucavanjima koalicijnih partnera na vlasti. Koalicija SPS, PUPS i Jedinstvena Srbija neće podržati rebalans budžeta zbog kratkog roka koji su dobili za proučavanje izveštaja, a napominjuju da Skupština Vojvodine nije raspravljala o poplavama na teritoriji pokrajine. Iz Nove demokratske stranke kažu da će ova stranka podržati rebalans budžeta.